Dobar dan, dobrodošli u moj YouTube kanal. Danas ću ići predstaviti se nekih drugara, pošto smo se družili danas. Ovo je Marko 1, Marko 2, Nikola, Sofija, Luna, Matea, Una, Lana i... Sada imamo Teodora. Ako vam se bude sviđa video, ostavite like, subscribe se na kanal, klikajte ono zvonce da ne propustite nemoj video i želite video. Ćao! Oh,
Ali ja sam, ja ću danas rekao biti. To se stavlja na vrti. Zato je trebalo. Daj ti preko čitavog noga. Luna, ovako to ide. Ide Teo. Bibi, ide Teo. Ide Teo, kutiku sva. Ajmo se pekat!